Shodno članu 66 zakona o lokalnim izborima i poslovnika Skupštine konstitutivnom sednicom predsedava najstariji odbornik, kome u radu pomažu dva najmlađa odbornika i sekretar Skupštine iz prethodnog saziva. Zbog toga pozivam Radmilu Mančić kao najstariju odbornicu i dva najmlađa odbornika Lazara Stojanovića i Jovana Đorđevića kao i sekretara Skupštine iz prethodnog saziva da zauzmu mesto za predsedavajućim stolom i nastave Dragana Tončić. Tu sam. Olja Petrović. Ovde. Miloš Colić. Ovde. Milena Dimitrijević. Ovde. Vladica Tošić. Tu sam. Emilija Popović. Ovde. Aleksa Ćirić. Ovde. Zoran Zlatković. Ovde. Radmila Mančić. Marijan Ćirić. Ovde. Ana Petrović. Ovde. Marija Minčić. Ovde. Ivana Kostadinović. Ovde. Miroslav Lilić. Ovde. Sandra Stojanović. Ovde. Zoran Pejčić. Tu sam. Danijela Aleksov. Ovde. Suzana Stanković. Ovde. Milan Tošić Peci. Ovde. Dragana Marinković. Ovde. Dušan Madić. Ovde. Brankica Vidojević. Ovde. Dušan Živković. Ovde. Sonja Mladenović. Ovde. Dejan Cvetković. Ovde. Tanja Kostadinović. Ovde. Bratislav Rašić. Ovde. Monika Dimov. Ovde. Vidojko Panajotović. Prisutan. Ana Vasić. Ovde. Zorica Đorić. Ovde. Nikola Ignjatović. Ovde. Branislav Tančić. Ovde. Darko Božić. Ovde. Žarko Todorović. Ovde. Katarina Đunić. Ovde. Čerica Đunić. Ovde i tek će vam biti drago. Milica Stamenković. Ovde. Dejan Pančić. Ovde. Brankica Minković. Ovde. Dragana Stanković. Tu. Aleksandar Kostić. Ovde. Milan Božić. Ovde. Dejan Živić. Ovde. Lazar Stojanović. Ovde. Vesna Nenčić. Ovde. Vesna. Vesna Nenčić. Dobro. Ovde. Jelena Jocić. Tu. Zoran Stojanović. Ja. Evo, upravo mi je gradonačelnik. Jovan Đorđević. Upravo mi je gradonačelnik rekao da sam debil. Upravo ovo. Jo. Dejan Ćirić. Hvala. Dejan Ćirić. Molim da uđe u zapisnik ovo. Gradonačelnik, gradonačelnik, gradonačelnik. Gradonačelnik mi je rekao da sam debil. Molim da uđe u zapisnik. Slađana Dimitrijević. Ne nasedaj. Emilija Đorđević. Vladimir Stojanović. Ovde. Miroslav Stojanović. U materijalu sa tačkama. Prva tačka, razmatranje izveštaja izborne komisije grada Pirota o sprovedenim izborima za odbornike Skupštine grada Pirota raspisanim za 17.12.2023. godine. Druga, izbor verifikacionog odbora. Treća, izveštaj verifikacionog odbora. Četvrta tačka, donošenje odluke o potvrđivanju verifikaciji mandata odbornika. Peta tačka, izbor predsednika Skupštine grada Pirota. Šesta, izbor zamenika predsednika Skupštine grada Pirota. Sedma tačka, postavljanje sekretara Skupštine grada Pirota. Osma, izbor gradonačelnika, zamenika gradonačelnika i članova gradskog veća grada Pirota. Deveta tačka, razrešenja i imenovanja.